Vladi Republike Srbije dodeljena su sredstva za projekte kojima se podiže dosadašnja energetska efikasnost, a što je i nacionalni interes, rekla je prilikom dodele ugovora ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. Vlada Republike Srbije se opredelila da je energetska efikasnost jedan nacionalni cilj, naš nacionalni prioritet, jednako važna kao i recimo izgradnja neke nove hidroelektrane ili solarne elektrane. I zato mi je jako drago što ovi ljudi koji se nalaze iza mene jesu ljudi koji su bili jako efikasni, brzi, inventivni, koji su spremili svoje projekte, koji su tačno znali šta žele da urade na teritoriji svoje opštine i kako žele da podignu energetsku efikasnost. I zato im hvala, zato što su oni primer, između ostalog, za sve druge jedinice lokalnih samouprava koje u narednom periodu svakako moraju da budu i treba da budu aktivniji u ovoj oblasti. Mi ćemo kroz sve ove projekte iz budžeta Ministarstva rudarstva i energetike opredeliti pola milijarde dinara za projekte energetske efikasnosti. To znači određene uštede energije, ja mislim da je to jednako važno, kao i naravno sniženje troškova, odnosno računa koje će ove jedinice lokalnih samouprava dobiti iz ove oblasti. U pravcu podizanja energetske efikasnosti je i dodela sredstava za finansiranje energetske sanacije stambenih zgrada, porodičnih kuća i stanova. Prijava za dodelu sredstava od strane lokalnih samouprava za potrebe građana istekla, a rezultati će biti objavljeni na internet stranici Ministarstva rudarstva i energetike.